Car će se nadrogirati i ubiti Dalilu. Huso Mujić u strahu za ćerkin život nakon realitija. Priznao čega se najviše plaši kada je Filip u pitanju. Huso Mujić otkriva da ćerki predviđa stravičnu sudbinu nakon izlaska iz realitija. Dalila Dragojević svojom preljubom i toksičnim odnosom sa ljubavnikom Filipom Carom obeležila je Zadrugu 5, a njihov turbulentan odnos i dalje je jedna od glavnih tema u Biloj kući. Sada je njen otac Huso Mujić otkrio da se plaši da njegovu ćerku loš izbor partnera ne košta života. Naime, kako uplašeni otac zadrugarke ističe, on je uveren da je car spreman ukoliko otpočnu zajednički život pod dejstvom narkotika da ubije Dalilu. Nažalost, desilo se ono čega sam se pribojavao. Dalila trpi svakodnevno nasilje od cara. Oduvek sam govorio da je on loš čovjek, da je agresivac i da se po nju vidi da je i u prošlosti maltretirao svoje devojke. Nadam se da će ga Dalila otkačiti nakon realitija, u suprotnom tući će svaki dan. Rekao nam je Huso i otkrio da caru i Dalili ne predviđa svetlu budućnost. Nema njima sreće, on je probisvet. Čovjek je kockar, nasilnik i alkoholičar. On bi je ubio od batina, znam ja takve sileđije. Kada bi živali zajedno, taj bi joj glavu polomio. Car kada povuče koju liniju kokaina, bit će u stanju da je ubije. Čim on ima hrabrosti da je davi, udara, pljuje i gađa je kamenjem pred kamerama kada narod sve vidi, on bi bio sposoban da je ubije. Vidi se to po njemu. Taj da je normalan ne bi istetovirao glavu i oči. Surovo je iskren Dalilin otac koji ističe da je uveren da bi njegova ćerka živjela drugačije da on ima uticaj na nju. Čuo sam da je pre nekoliko godina u jednom realitiju rekla da pravi muškarac tuče žene. Ne znam od koga je to naučila. Žao mi je što u jednom periodu nisam imao uticaj na njen život i nisam mogao da je usmerim. Živjela je sa majkom. Oduvek sam želeo da živi normalno, tamo sam se obradovao što se skrasila, a ona je sve uništila. Rekao je Mujić koji je uvek ne može da prihvati da Dejan Dragojević više nije njegov zet. Voleo bih da se Dalila i Dejan pomiri jer sam svedok toga kako su živjeli i kolika je njihova ljubav bila jaka. Oni nisu ljudi kakvima se trenutno predstavljaju, sada u realitiju oba dvoje piju. Predali su se porocima. Dejan je dečko za primjer, ukoliko me nikad ne pozove više, ja se njega neću ljutiti. Želim mu susreću u životu jer je zaslužio, a posle njega ne verujem da će ikog prihvatiti za zeta. Zaključio je Mujić. Ne želim ćerkin prljavi novac. Dalila je u više navrata pričala o tome kako želi da ocu ostvari želju i plati mu hadžiluk u Meku. A Huso nam je otkrio da to nikada ne bi prihvatio. Ostvario sam se, imam sve što mi treba. Njen prljavi novac nikada ne bih prihvatio. A znam kako je to zarađeno. Ne želim dinar od nje, rekao je on odlučno.